Pozdrav drugari, kao što reče večeras video o situaciji na frontu, ali uglavnom o onome što sam se dogovorio u vezi naših dobrovoljaca koji dolaze. Prvo da pozdravimo našeg drugara koji se danas oženio, neka je sa srećom i neka je dugovečno. Prvi, a sad će da krenu. Važno je da se jedan zezne, onda svi drugi popadaju na to. Što se tiče situacije na frontu, ništa se izmenilo nije. Znači, Ukrajinci idu, u stvari nije, izmenilo se na Orehovskom pravcu, znači gde je bio najveći udar ukrajinske armije. Krenuli su sinoć, trebali su da krenu, međutim, čini mi se 47. njihova armija koja je pretrpela najveće gubitke, jednostavno je otkazala i ljudi nisu hteli da idu više u bitku. Jer izgubili su nekoliko bataljona ljudi na tom pravcu i oni krenu napred, izginu, već sam pričao o tome. Mnogi poginu, mnogi ostanu ranjeni na polju boja i njih ne izvlače, sve to možete da vidite na Telegram kanalu kod nas. I ljudi koji se vraćaju nazad, preživeli, njih ponovo pripremaju, daju novo naoružanje, novu tehniku i ajmo opet. Jutros ili sinoć, sad ću vas lagati, predala se velika grupa njihovih boraca, imate to kod mene na Telegram kanalu, tamo naši administratori objavljuju, potpisivajte se na Telegram kanal da bi imali brze i pravilne informacije, oni prvo provere, zatim objave. Predala se velika grupa koju su isto tako nekoliko puta slali na smrt i njima je to dosadilo, jednostavno su rešili da se predaju. Možda se oni i ne bi predali, međutim njima su otkazali, znači nisu hteli da pošalju vozilo za evakuaciju ranjenih, tako da je jedan deo tih ranjenih umro, a ovi su rešili da se predaju, poneli su sa sobom tamo jednog, ja mislim, ranjenog koji je bio, koji nije mogao da hoda, a ovi drugi koji su mogli, oni su celom grupom prešli na našu stranu i izdali se u plen. Što je u principu i pravilno rešenje i sad se to dešava sve više i više, jer gubici nisu mali, znači imaju prosto ogromne gubitke, naši takođe imaju gubitke zato što ukrajinska artiljerija tuče žestoko, gubici su otprilike 10-12 prema 1, znači cifre uopšte nisu male ni sa jedne ni sa druge strane za tako kratak vremenski rok koliko ide taj kontranapad ukrajinske armije, a to je sad već nekih 15-20 dana, tačno ne znam, morao bi proveravati, ali u principu nije ni važno. Da li je 15-20 ili mesec dana, najtužnije je u svemu tome što stvarno gine veliki broj ljudi s jedne i s druge strane. Tehnike nije žao, uglavnom tehniku su izgubili, ja sam danas, u stvari nisam stigao, negde sam u novostima usput, dok sam išao kući slušao, Putin je izjavio da je ukrajinska strana izgubila oko, ja mislim, 180 tenkova i 400 i nešto jedinica druge oklopne tehnike za svo to vreme. I sad vi računajte koliko samo u toj tehnici ima ljudi, a koliko je ljudi poginulo u pešadiji, jer na nekim delovima fronta jednostavno više nemaju tehniku i samo teraju ljude da idu napred, a to je poprilično strašno. O nekim promenama na frontu možemo pričati tek u onom trenutku kad oni dođu do prve linije odbrane. Znači oni za svo ovo vreme još nisu uspeli doći do naše prve linije odbrane. Uglavnom se borbe vode u sivoj zoni, znači to je zona koju su zauzeli ili njihovi vojnici ili naši. Znači koja je, u principu naši tamo nisu trebali da budu, međutim u silu toga što su Ukrajinci odlazili sa određenih pozicija, naši su zalazili na te pozicije, zauzimali ih i sad se tamo vode borbe. Nigde, znači ni na jednom delu fronta trenutno se borbe ne vode na prvoj liniji. Uglavnom su to artiljerijske borbe, ne može se reći dueli, pošto oni tuku po svoj teritoriji. Jedino što je zametno to je da su sve više i više počeli da koriste HIMARS-e da tuku po našim pozicijama. Kako reče, nažalost, i mi imamo gubitaka, izgubili smo negde oko 50 tenkova i negde oko 70 do 80 borbenih mašina pešadije. Znači, da li BTR-a ili BVP-a, to su već zvanični podaci, tako da isto nisu mali za svo to vreme. I uglavnom je to sve što je pogođeno artiljerijoj sa druge strane. Artiljerija njihova radi
maksimalno moguće, znači boj pripasa, granata imaju više nego dovoljno, ne žale ih, međutim ne uspevaju da pomere uopšte našu odbranu, jer kako sam već rekao nisu ni došli do nje. Tako da nekog osobenog smisla pričati o tim borbenim dejstvima i nema, znači borba ide pa ide, ali pomeranje ni tamo ni vamo, znači jednostavno se bore na jednom mestu do jednog trenutka kada ili oni ne budu imali ljudi ili mi ne budemo imali ljudi. Ako računamo kolike oni imaju gubitke, mislim da će pre biti da ih oni nemaju. Drugo, ljudski fond u Ruskoj federaciji je mnogo veći nego u ukrajinskoj vojske. Toliko o tome, a sada o novim uslovima za dolazak dobrovoljaca. Šta smo se uspeli dogovoriti? Ljudi koji sada dođu, tog dana, znači kad potpisuju ugovor, odmah potpisuju dokumenta za dobijanje ruskog pasoša. To je prvo, znači da ne bi bilo problema kao sada. Ljudima istek ugovor 6 meseci zbog tamo administracije, zbog nekih naših dobrovoljaca koji su pokušali da dobiju pasoš preko druge, preko treće strane, i kad je krenula proverka, jer pasoš ne dobija prosto tako, znači prvo to ide na potpis predsedniku, posle toga ide provera svih tih dokumenata. I desilo se tako da su neki pokušali da uzmu papire sa druge ili sa treće strane i pojavilo se na jednom mestu nekoliko ljudi kojima se jednostavno dupliraju imena i zaustavili su proces davanja pasoša za sve dok se sve to ne proveri. I ja ne znam šta treba ljudima, znači ja pričam 100 puta, nemojte ništa da radite samostalno, nemojte, ništa. Znači drugo, pojavio se opet Dejan koji je u Donjecku, znači ljudi nemojte da mu verujete, taj čovjek izvaro mnogo ljudi za pasoše, mnogo. Znači obećavao im je pasoše ruske, uzimao je pare, Luku je nesretnog prevario. Čovjek jednostavno živi na prevarama. I vi dobro razmislite da li vam treba. Sad opet nudi nekim našim ljudima, čisto da sam opomenem da znate. On živi od toga koga može da izvara. Mene nije izvar, ostao je jednostavno dužan, rekao sam zaboravi, ne postojiš za mene i to je to. Znači da umire kraj puta, ja ću ja prođem pored njega i nema nikakvih problema. Jednostavno se pazite, jer opet će se pojaviti dupliranje imena i opet ćete imati problem i opet će se produžiti nešto. Nemojte da komplikujete, ako sve funkcioniše, zašto to radite sebi? Toliko po pitanju pasoša. Sad, druga važna stvar, to je uspeli smo da se dogovorimo da odmah kada potpisujete za pasoše, prave se dokumenta i za porodicu. Jer ima nekoliko naših ljudi koji su ovde došli sa porodicama, međutim porodica je bez dokumenta i ima problem. Posle mesec dana ističe imigraciona karta i ljudi su u problemu. Uspeli smo se dogovorimo, znači da i porodica dobija državljanstvo. To do sad nije bio slučaj i to važi isključivo za ljude koji dolaze iz bivše Jugoslavije. Za sada, za druge strance, njih je jako malo, ja se nisam trudio nešto posebno da uradim, ipak svoji ljudi su svoji ljudi. Tako da sumiramo. Znači, dobrovoljci koji dolaze, potpisuju ugovor i da, šta je važno, ugovor je na godinu dana. Znači, sada su ugovori na godinu dana. Posle toga se ide ili dobro, neću pričati gde, uglavnom se ide na poligone na obuku i sad ljudi koji su završili ugovore od 6 meseci i koji hoće dalje da služe, znači oni će opet morati da idu na poligon, najmanje mesec dana, najmanje, da prođu ponovo, koliko god se ljutili ili pričali, ne, mi smo veterani, mi smo ne znam nija šta, sve jedno ćete morati proći poligon, jednostavno pravila su takva. Znači dođete, potpisujete ugovor s armijom, zatim idete na poligon, kad potpisujete ugovor dobijate dokumenta koja popunjavate da dobijete pasoš vi i vaša porodica. Što se tiče drugih olakšica, znači uspeo sam se dogovoriti, to sam ranije pričao, tu se ništa nije promenilo. U gradu Čehovu, to je Podmoskovlje, svi naši ljudi koji dođu da služe, koji produžavaju ugovore, dobit će zemlju, građevinsku zemlju da mogu da prave kuće.
Sada će to sve biti malo drugačije organizovano, malo bolje organizovano, jer svi mi na greškama učimo, grešaka je bilo naravno, bez toga ne može. Ja se nadam, telefon zvoni sekund, ja se nadam da ću moći konačno da se uvolim, znači da dam otkaz, pošto mi nikako nisu davali to, jer sad ako uspem sve ovo izorganizovati, ja u stvari tu i ne trebam. Znači, bit će čovek koji je zadužen da preuzme na aerodromu, vozi odmah u kasarnu, ne mora da se ide kod mene kući, da se ovde čeka i konačno da se posvetim i svom biznisu koji je poprilično malo zaostao, jer jednostavno nemam vremena. Ajde da se odmorim, brat, da odem na pecanje jednom ko čoveka. Toliko o tome. Znači, ako imate neka pitanja, postavite ih. Ja se vraćam, nadam se, u ponedeljak. U međuvremenu ću se potruditi pod ovim videom, znači ne one prethodne, nego pod ovim videom da pročitam komentare, da zapišem i da probam da odgovorim. Ako Ljoša uspe da sredi internet da radi dobro, mogli bi u ponedeljak uveče da napravimo stream, da se odgovori na vaša pitanja. Šta još ima? Pošto YouTube sve više i više blokira, znači naš kanal, možete sve video materijale koje objavljujemo da nađete ili na Telegramu, i Ljoša će do ponedeljka da završi sve što je potrebno za RuTube, tamo se možete potpisati i tamo ćemo objavljivati video. Znači, bit će i na YouTube-u dok nas u potpunosti ne blokiraju i bit će na RuTube-u, tako da ima alternativa. Svi koji kažete da vam je drago kad vidite neke informacije, što se kaže, iz prve ruke, nećete biti uskraćeni za to. Ljudi, toliko za sada, sve najbolje, kod nas ovde teška vrućinčina, što i dobro, leto je došlo, ja ovde dalje da radim, želim vam sve najbolje, dobre praznike, vihadnije kako ovde kažu, i vidimo se uskoro, sve najbolje.